Za praznike koji slede, tradicija je dobro se snabdeti. Dan uoči 1. maja zatičemo tipične praznične gužve, pazari se sve od svežeg mesa pa do povrća za paprikaše i salate. Meso, povrće, riba, sve živo. Sve spojeno, Uskrsi, praznici, 1. maj, Đurđevdan, znači trpeza će biti obimna. Sakupljeno sve, ajde malo. Sve, sam krompir još da kupimo, paradajz da smo kupili, evo ga, tu je, sve je tu. Danas se privode pripreme kraje, evo došli smo ovdje na pijacu i poslednje stvari uzimamo i odlazimo tamo na odmaranje, što kaže. Tako da, sve je spremno. Prva asocijacija na piknik kod mnogih je pečenje roštilja. Tako da je proteklih dana najtraženije bilo meso. Prodavci kažu mahom svinsko. Kako je tražnja velika, mesnice će svoja vrata otvoriti i na sam dan praznika. Zadnjih 5 dana je bilo dobro. Kupuju se za roštilj ćevape, pljeskavice, roštilj kubace, slanina, vrat, kremenadle i tako to. Danas tokom dana je išla dobro isto prodaja. Danas isto išla i sutra radimo. Pored mesa pazari se i sveže povrće. Od jutro se dosta prodalo, kažu prodavci. Posebno se pazari zelena salata i mladi lukac. Pa ovih dana najviše se prodavala salata i luk. Pošto omlada naša ide u Borkovac i gore kampuju, gore se provode, oni najviše uzmaju luk i salatu. Mada ovi stariji ljudi koji pripremaju se za Uskrs i sve, oni uzmaju paradajz, krastavce, te i od voća pretežno uznaju domaću jagodu. Po onome što smo zatekli, ponuda i mesa i povrća je dobra, a prodavci kažu da će dopunjavati svoj asortiman posebno sutra na dan praznika, ali i u susret Vaskrsu. Ko se još nije snabdeo, namirnica za prazniču trpezu još uvijek ima, nije kasno kupovinu obaviti sutra, ali posebno treba obratiti pažnju jer mesnice su otvorene do 14 sati.